Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Današnji video će biti malo drugačiji, odnosno radit ću sa vama Get Ready With Me, ali ćemo usput malo pričati o nekim favoritima, novitetima koje koristim, kojima sam zadovoljna, kojima nisam zadovoljna i tako dalje, da ne dužim. U svakom slučaju, nadam se da će vam se ovaj video dopasti. Ako čujete Nastju koja lupa, viče i tako dalje, ona je u sobi pored i prosto šta ćemo, tako je kako je. Neće da spava, već 3 dana popodne, tako da, eto malo chit-chata odmah. Spremamo se da ja idem na jedan, mislim da kažem, večer u izlazak, nije ni važno, ali u svakom slučaju odlučila sam da se spremam sa vama, naravno kao i obično moram prvo da sklonim kosu. Pozadina kakva je takva je, bukvalno nemam vremena da se posvetim ovoj sobi nikako, ali šta je tu je, uskoro ću i to odraditi. Tako da krećem iz početka, očistila sam naravno lice, kao što znamo ring je direkt ispred mene, tako da ako već sada sjajim, to je zbog toga, evo odmah sam krenula se pipam čim sam se videla u ovom malom ekrančiću, da li stvarno sjajim ili šta se dešava. Tako da, ovome sam pričala, tako da počinjem odmah. Vratila sam se Origins, opa, Jensen kremi ili ti Jinzing, kako sam ja to govorila. Meni je gledala sa strane, tako da morat ću malo nekada da naravno gledam tamo. Vratila sam se ovoj kremi budući da sam ono cleaning skroz potrošila, a ovo mi je stvarno jedna od omiljenih kada je ovo područje u pitanju i mogu samo toplo da je preporučim. Znam da Origins proizvodi nemaju kod nas, ali ako ste u mogućnosti da ih nabavite, definitivna preporuka. Shvatila sam da mi najviše odgovara pre šminkanja da koristim samo ovaj Hada Labo hidrator sa hijaluronskom kiselinom. Pričala sam vam da sam koristila njihove maskice, odnosno jednu masku, ali više puta. Sheet maske u pitanju, mislim da iz iste linije, pošto je pakovanje identično. I ovaj proizvod koristim sigurno već 2 meseca. Rekla sam da ću vam ga spomenuti, nikako da vam ga spomenem. I rekoh sad kad se šminkam, naravno da ću ga spomenuti. On je dosta, onako, da kažem, vodenast kada ga uzmete, ali se jako brzo upija i ostavlja onako blago lepljiv osjećaj na koži. Tako da on u suštini služi kao serum ili ti booster. Međutim, kao nešto što pojačava vašu kremu, ali ja sam shvatila da meni on preko dana bude sasvim dovoljan nekad, tako da kada se šminkam preko dana, bukvalno nanesem samo njega, ni ne nanesem kremu, a uveče nakon njega nanesem kremu. Koristim ga 2 puta dnevno. A kada se šminkam, kao što sam rekla, dovoljan mi je samo on, a kada idem negde gde smatram da bih voljela da mi šminka traje duže i prosto gde ću imati više slojeva šminke na licu, onda koristim i pravi primer. Tako da, naravno koristit ću primer koji ja najviše volim, a to je Porefessional i sad njega već znate, tako da nema potrebe da pričam ponovo o njemu. Svi možete da primetite kako mi je ten mnogo bolji, čak što više sad sam i dobila neke tu bubuljčice i tako dalje, kao reakciju na nešto, ali generalno mi je ten mnogo bolji. Da li je to sad samo zbog alune, odnosno odlazak na raznorazne tretmane, ili je zbog toga što mažem razne stvari, poput što koristim, kako bih rekla, više stvari, odjednom, poput hidratora i kreme i maskica i svega ostalog. Ne znam šta je, ali sam trenutno zaista zadovoljna tenom. I zadovoljna sam jako puderom koji sam kupila u Beču, videli ste ga u vlogu, pitanje YSL, htela sam nešto sam pitala da kažem očigledno, YSL ili ti Saint Laurent All Hours puder, moj je u nijansi 40, koja mislim da mi odlično, odnosno savršeno odgovara. Samo da zamenim mesto ogledalo. Da možda bude lakše ovako. Odnosno, vama. Ja sam ovde nebitna. Šalim se. Dobro. Izuzetno sam zadovoljna ovim puderom. Da mi je moja devojčica.
nestala. Jako sam zadovoljna ovim puderom, koristim ga bukvalno svakodnevno od kada sam ga kupila. Vidjeli ste da sam ga kupila u Pandorfu, tamo je koštao 36 eura, što mislim da je odlična cena za high-end, da kažemo, puder. On ima 25 ml, tako da uglavnom je standard 30. Da li je sad to zbog toga ili zbog toga što sam ga kupila u outletu, ne znam. Pokrivna muć mu je srednja po meni, ali bukvalno sam prezadovoljna. Kada ga budem utapkala, svakako ću vas približiti. Evo ga puder. Kao što sam rekla, ring je odmah pored, tako da sigurno sjaji mnogo više nego što je zapravo. Možda vam ga snimem negde i preko dana, u nekom vlogu ili šta god. U svakom slučaju daje prirodan potpuno izgled koži, barem je to moj utisak. I lepo prekriva, moć mu je srednja, ja bih rekla prekrivna, tako da što se mene tiče zaista odličan puder. Ja prosto nisam taj tip koja razdvaja, da kažem, pudere i koja koristi određene pudere preko dana, određene uveče. Ja koji mi se dopada koristim ga prosto stalno, nemam to, ovaj mi je za noć, ovaj mi je za dan, iako mislim da mi je to greška i da bih to trebala da radim, ali prosto ne radim. Tako da to bi bilo puder. Koliko želite nešto detaljnije o njemu, svakako mi pišite. Novo kod nas, a staro, da kažem, je i Age Rewind Maybelline korektor. Moj je u nijansi Fair. Međutim, ovo je iz Beča također, tako da nisu sigurna sam iste nijanse. Nadam se da su kod nas stigle, da kažem, američke, koje su po meni, barem po nekim reviews koje sam gledala i tako, najbolje. Ali odličan puder koji je zaista pristupačan, odličan, izvinjavam se, korektor. Međutim, on se jako brzo troši, kao što možete vidjeti koliko sam ja potrošila. Pola, ma više od pola, a kupila sam ga u Beču i pritom nije jedini koji koristim. Tako da mislim da se jako brzo troši, a košta nekde oko 10 eura. Čini mi se da sam videla u DM-u da je bio 1000 dinara. U prevodu nije toliko povoljan, da kažemo, za drogerijski korektor. Zato što se prosto jako brzo troši, morate konstantno da ga kupujete, tako da to je prividno. I naravno u uglove stavljam Tarte Shape Tape, kojim sam, kao što sam već rekla, nekoliko puta zadovoljna kako radim, međutim mislim da sam mogla da kupim sebi bolje nijanse. I sad sam se setila da ću moći preko nekog da ga nabavim. Samo mi je kliknulo u glavi pa sam to morala da izbacim iz sebe. Tako da ova dva korektora trenutno koristim zajedno najviše. Nešto što vam duže vrijeme nisam pokazala, čini mi se, je Laura Mercier Secret Brightening puder koji koristim uglavnom za setovanje predela ispod očiju, odnosno korektora, koji zaista jeste mnogo svetli od onog transparentnog koji sam kupila naknadno, ali zaista nije za svakodnevnu upotrebu, tako da njega uglavnom koristim kada idem negde, da kažem, uveče. Sad vam sigurno delujem kao ratnik, ali to je sve do osvetljenja. Verovatno svetle delove još više posvetlim. Tako da tu se ništa nije posebno promenilo. Kao ni za svetovanje cijelog lica, gde koristim Laura Mercier transparentni puder. Nešto što je novitet, ali i nešto što sam već koristila i što mnogo volim, a ponovo sam kupila u Beču, jeste Anastasia Beverly Hills Brow Wiz, moje u nijansi Soft Brown, i obožavam ovu olovku. Bila je neka, da kažem,
dilema na mom kanalu, odnosno na ispod videa iz Beča, gde su se devojke pitala zašto sam se iznenadila cenom, kada je, kada sam rekla da mislim da je 26, 7, možda i više, eura bila ova upravo olovka. I onda je neka devojka napisala da na stranici Beauty Bay ova olovka bude živa istina. Neka devojka je napisala da ova olovka na stranici Beauty Bay nekada košta 16-17 eura, što smatram da je ok cena, a da je 27 eura zaista skupo. Da li je to sad zato što je to u Evropi? Ja ne znam, jer sam ja inače nju kupila prvi put u Dubaju. Ne mogu da se setim cene, ali ne verujem da je bila 27 eura. Pogledat ću na Sephorinom sajtu. Od kada sam je ponovo kupila, mnogi me pitaju šta mi je sa obrvama, dobre su mi obrve, sviđaju vam se, eto, to je ta olovka. Razmišljala sam da li da uradim japansko iscrtavanje obrva, samo da oivičim svoje, odnosno da im napravim, da kažem, konstantan oblik. Međutim, premišljam se. Ja dosta često menjam boju kose, možda vam se to tako ne čini, ali i onda me prosto mislim da bi me nerviralo da je to nešto na što ne mogu da utičem. Tako da pišite mi svoje iskustva, šta mislite o tome. Što se tiče usana, mnogi su me pitali zašto mi je ova strana veća od ove. U suštini u pitanju je to što sam otišla na korekciju i Aleksandra mi je stavila ovde čvršći materijal da bismo ispravili onu, da kažem, onaj presek koji sam imala na usni. I onda smo otišle obe, jel, za praznike. I meni se ova usna i ova, u suštini one su identične, međutim ovde je materijal mekši, ovde je tvrđi i ova više stoji, da kažem, dok se ova prirodnije pomera. Tako da ću to rješiti uskoro, trebalo bi sljedeće nedelje kada se dogovorim s Aleksandrom, tako da će to biti rješeno, neće više biti toga. Inače sam zaista zadovoljna, Aleksandra mi je odlična. Sada ću da napravim presedan, šas, koristit ću Anastasia Beverly Hills Contour Kit koji imam tipa, ja ne znam, godinu i po dana i dalje je samo potrošena banana nijansa. Nisam fan ove palete, ali odlučila sam da je potrošim, tako da je sada sve češće hvatam, iako mi je ona Tarte Pro Glow i dalje broj 1. Ne znam koji bi mi bronzer preporučili, ali baš pravi bronzer sa šimerom. Normalno, Pro Glow paleta, prosto nešto što ja volim najviše i nešto što je definitivni favorit godine. Još jedna stvar koja je definitivni favorit godine je rumenilo koje ubijam, a to je Lesson in Love MAC, znači skoro ga nemam više, ali ga vadim, obožavam ga. Jako mi je žao što nisam bila na MAC eventu u Novom Sadu, međutim tad sam otputovala u Beč. Prosto ovo je rumenilo sa kojim se ja osjećam najbolje, najprirodnije, nekako ga obožavam. Htjela sam da vas pitam šta mislite o snimanju, šta bih trebala da snimam malo više ove godine. Krenula sam sa recenzijom jer zaista mislim da sam to potpuno zapostavila na svom kanalu. Naked trojčica, danas ću nju koristiti u kombinaciji sa Naked Heat. Sad imam problem jer sam nažalost ispustila
četkicu iz neke trojke u WC šulju, ali imam drugu. Ova je iz Keca. Tako da, to me zanima, šta biste voljeli da gledate na kanalu? Mnogi od vas mi pišu da bi voljeli da vide neke stvari poput kozmetike za bebe, to naravno mi pišu novopečene mame. Znam da devojke to verovatno ne zanima, koje nemaju još bebice i te obaveze. Ali ja sam nekako mislila da to uglavnom uklapam u vlogove, ali naravno ako ste toliko zainteresovani mogu da snimim i poseban video. Da li vas više zanima beauty, da li fashion, da snimam haulove više, da snimam neke kombinacije, to mi je onako interesantno i to je nešto što sam od početka želela i sigurno snimila samo dva videa i to još na početku kada sam tek počela da se snimam. I onda sam prosto, ne znam, totalno prešla na beauty. Ovo je neko moje klasično brazilsko šminkanje. Znamo da ja nisam šminker. I da to ne radim perfektno. Bukvalno, leđa me ubijaju. I baš moram, krenula sam da vežbam, mislim da je to dobar start, ali to je tek start. Imaću mnogo oko toga posla, jer prosto trudnoć je učinila svoje, a i nastaje od 10 kila baš i ne pomaže. Tako da morat ću da dobro zagrijem guzu. Hit. Što se tiče nekad Hit palete, nije mi bila neophodna, definitivno, ali je zaista predivna, ne mogu da kažem. Nijanse su predivne, verovatno ću je malo više koristiti kada dođe leto. Ne znam da li uopšte išto možete da vidite, budući se napolju smračilo, odavno. Poljenog, ali dobro, stavit ću Sofijine trepavice ili trepavice Sofije Grijak u stilu 2, koje su bukvalno takve da vam deluje kao da neko ima prirodno duge mačkaste trepavice. Pokazat ću vam ih ovako. Nisam sigurna koliko ih vidite i koliko vam ovo sad znači. Počela sam sve češće da koristim ove trepavice za upravo ove prilike gde čisto želim da se moja šminka razlikuje od dnevne, ali da nije ništa preterano, da tako kažem. Mogu skinem ove šalice. Vrlo verovatno mi se kosa ispresavijela. Mislim da možete da primetite koliko mi je kosa duža i drugačija, gušća. Zaista su viši ampule čudo, mislim da vam je jasno da mi je svuda mi vire ovako, mi vire antene što ja kažem i nova kosa. E sad ću morati malo ili da uzmem ogledalo ili da se nagnem. Nastja, haram baš. Bez karmina sve deluje katastrofalno, meni barem. Stavljam olovku u uglove očiju. U te namene recimo nikad nisam kao nešto posebno tražila. Eto, imam ovo iz nekog MAC paketa i to mi je to. Nikad nešto nisam išla kao tražila. Crnu olovku ili bilo koju olovku. Uvijek imam neku, ali
traju mi 1000 godine i nikad nešto ne razmišljam o njih. To bi bilo to što se tiče lica i svega. Stavit ću olovku MAC Double Time koja je dosta svjetla. I preko moj omiljeni MAC Velvet Teddy kojeg, kao što vidite, skoro da i nema i moram ponovi. Preko njega uglavnom priđem s ovim MAC Clouds in my Coffee koji ste vidjeli također čini mi se u Vlogmasu i njega sam boga mi dosta koristila ovih dana. On kao daje neki malo sheen. To bi bilo to. I to bi bilo to, dragi moji, za ovaj video. Nadam se da vam se dopao. Malo smo pričali, malo smo se šminkali, malo sam sa vama podijelila svoje utiske o nekim proizvodima. Naravno da, kao što sam već rekla, da ću snimati zasebno recenzije o proizvodima koji mi se jako dopadaju. Tako da mi pišite šta vas možda zanima, pa da snimim to među prvima. I to bi bilo to. Ja vas puno ljubim i pozdravljam do narednog videa. Ćao, hvala na gledanju!